Kao što videli, značajan deo radova na rekonstrukciji velike sale gradskog kulturnog centra već je završen. U toku su keramičarski radovi u prostorijama gde će biti mokri čvorovi, zatim videli ste da radimo plafone, gipseri rade plafone i to je u završnoj fazi. Ono što smo završili takođe, podove smo radili, izranjavajuće podove, uradili smo sve mašinske instalacije, sistem ventilacijski sistem, sistem grejanja, u toku su montažni radovi u podstanici za grejanje, takođe sistema hlađenja. Znamo da je ova sala u toku letnjih meseci kada je bilo toplo praktično u prethodnom periodu bila neupotrebljiva i nije korišćena, sada će to u potpunosti biti moguće, ali isto tako kada su zimski meseci i puno je publike na posetilaca na koncertima koji organizuje gradski kulturni centar, ovde je dešavalo se da bude zagušljivo, sada to više neće biti slučaj i bit će u potpunosti konforno svim posetiocima. Ono što je pomenula gradonačnica svakako je da u toku svih ovih radova na rekonstrukciji, obzirom da je vrlo kompleksan i zahtevan projekat, dešavaju situacije da neke radove nismo predvidjeli, takođe nisu tretirani projektom, mi ih moramo rešavati u hodu, to se desilo i u podrumskim prostorijama gde se pojavila neka podzemna voda koju smo morali sanirati, uraditi dodatnu hidroizolaciju, takođe morali smo da jačamo čeličnom konstrukcijom ploču kuda je prošla ventilacija i mašinske instalacije, sve je to neki dodatni trošak, ali je neophodan. Takođe u ovom prostoru gde se sada nalazimo u velikoj sali, projektno je planiran ravan plafon, mi smo više bili pristalice jednom modernom i estetski lepšem plafonu sa adekvatnom rasvetom koji će u potpunosti ugođaj svih posetilaca i korisnika ove sale. Takođe tu smo se konsultovali sa projektantom i sa arhitektama da to nijukom slučaju takav plafon ne utiče na akustiku i neće uticati, obzirom da znamo kakvi će sve sadržaje ovdje biti organizovani, tako da nam je sve to vrlo bitno. Vrlo brzo krećemo sa postavljanjem keramike u velikoj sali, u pristupnom stepeništu, tako da ja se nadam da ćemo sve rokove ispuniti i da će ovo vrlo brzo biti stavljeno na korišćenje svim posetiocima i korisnicima. Da li bismo sada mogli reći kada se očekuje završetak radova? Verovatno početak maja meseca, kraj aprila početak maja meseca, sasvim sigurno će biti završeni radovi.